javio se još neko, ne znam, da je Alimpić se javio iz Kragujevca, Alimpijević, pardon, ovaj, i javio se ovaj iz Kraljeva. Na osam. Iz Kraljeva da ne može da dođe. Ja, znači, ovde, ovo je viša sila, ja ovde ne mogu zaista da utičem na situaciju u kojoj se nalazi. Dobili ste dnevni red, istini za volju, možda smo malo i okasnili što se tiče i mailova i onoga što je trebalo dobijete kao materijal, ali moram da vam kažem da smo imali izuzetnu aktivnost u nas dva i po meseca i da jednostavno je situacija takva da nismo mogli da postignemo sve. Ja ću sada, pre prelaska na dnevni red, da želeo dobijemo jednu ovako neprijatnu dužnost, ali i dužno poštovanje, a to je da odamo poštu preminulima između u ovoj godini praktično našim članovima i ja bih sad u ovom trenutku pročitao ko je u pitanju. Bogdan Brkić, naš predsednik gradskog veća, moj predsednik kad sam ja bio potpredsednik sindikata Srbije i član naše skupštine i predsedništva ovde. Toma Mališić, član izvršnog ovoga programskog saveta, član i naše skupštine, doktor koji je mnogo pomogao u našoj aktivnosti. Nažalost, sada ne. Doktor Božidar Cerović, vrli prijatelj pojedinaca, a i izuzetni intelektualac, profesor univerziteta u penziji. Mija Mitrović, stari, nikad ne okaljani akcijaš i čovjek koji je bio član naše skupštine i tako dalje. Mile Radovanović, takođe kad su akcijaši u pitanju, ali su nas zato oni i dobro razumeli, ovaj čovjek koji je gradio ovu zemlju bez pardona do zadnjeg svog dana je radio taj posao i bio predsednik Beogradske organizacije, a istovremeno i član našeg predsedništva u prethodnom mandatu Beogradske organizacije i čovjek je isto tako. Ja, verovatno ima i drugih koji su... Cvetković Miodrag iz Leskovića. Da, Cvetković Miodrag, tako je, Cvetković Miodrag. Mislim da je dobro da ih ovim putem spomenemo zbog toga što su svoj ceo radni vek ulagali, bar prema onome što mi znamo, u rad, određeni red, disciplinu, pa i dobar odnos prema ljudima. Sad imamo situaciju u kojoj se o ljudima ne vodi računa, brine se samo o parama i ni o čemu više. Prema tome predlažem da minutom ćutanja ovoj grupi ljudi odamo poštu. Sada predlažem da pređemo na dnevni red. Definitivno je jasno da do sada koji su došli, došli su, ko nije došao, to neće ni doći. Moram da kažem da radimo na ivici kvoruma, ali obzirom da se radi o dnevnom redu takvom koji će moći da bude načelno usvajen, mislim da pokušat ćemo to da uradimo, a onda ukoliko ne na sledećoj sednici predsjedništva, koja će biti relativno brzo jer bude završen račun, dogovorit ćemo se da taj zapisnik ponovimo i usvojimo sa ove sednice. Dobili ste dnevni red. Prva tačka je usvajanje zapisnika sa prethodne sednice. Dva izveštaja o sadašnjem radu Udruženja sindikata penzionera Srbije sa naglaskom na aktivnosti između dve sednice. Tri dogovora o prestojećim zadacima i prioritetima 2019. godini.
4 će biti diskusija po ova dva dokumenta, odnosno po dva predloga. 5. Je verifikacija sastava programskog saveta. Ja moram da vas obavestim da smo se pre ove sednice sastao se sekretarijat i dogovorili smo načelno iz više, da kažem, operativnih razloga da ovo delegiramo izvršnom odboru koji ovo nije razmatrao i da vi ovlastite izvršni odbor da se na izvršnom odboru donese odluka da usvojimo ovaj programski savjet. Da ne bi sad otvarali diskusije po tim pitanjima, nema razloga da radimo na ovoj sednici. I pod 6. su tekuća pitanja. Pored ovih tekućih ovde, ukoliko neko bude imao nešto, imat ćemo i tamo neka tekuća pitanja, pa ćemo onda nastaviti tamo da pričamo. Evo, predložio sam dnevni red, izvolite, ko je za, ko je protiv, ko je uzdržan, niko, hvala. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, to je usvajanje zapisnika sa prethodne sednice. Zapisnik, Ljubo, je li stigu? Nije stigu zapisnik. Zorane, imaš to luku? Malo objašnjenje, imali smo problem sa tehničkim sekretarom koji je vodio sednicu prošlu. Ja nisam uspeo da nađem taj zapisnik, mislim da ću da naći papirima, tako da ću u sledeću sednicu, mislim da ću moći da predočim zapisnik sa prethodne sednice. Trenutno nisam u mogućnosti jer u gomili papira koja stoji tamo nisam našao to što mi je trebalo. Dobro. Zahvaljujem. Da li se prihvata ovo obrazloženje? Da mi sad ne objašnjamo. Ko je za? Ja bih samo teo da pohvalim kolegu. Molim? Sam bih teo da ga pohvalim. Na njegovom radu i vrednoći preko interneta sve što šalje i ovo. Dobro. I potpuno razumem da je čovek To mu je zadatak. Da nije, ali okej. Sve je stvarno okej. Dobro, zahvaljujem. Znači, zapisnik je način na koji smo ovaj zapisnik prošli, prvu tačku, znači, bit će na sledećoj sednici. Sada imamo tačku 2. Niko nije bio protiv, ja se nadam, nisam bio protiv. Tačka 2. Izveštaj o dosadašnjem radu Udruženja sindikata penzionera Srbije sa naglaskom na aktivnosti između dve sednice. Tu bismo trebali Ljubiša i ja, kako je napisano ovde, ali ja predlažem da to Ljubiša započne, a vidjet ću ja da ću imati potrebe da nešto tu interveniše. Izvoli. Pošto ću ja snimao nešto da propustim, a toga je dosta bilo, onda će biti prostora na predsednik dokumi i predsednik. Teško je danas pričati o tome što smo radili u proteklom periodu, jer imamo značajnu promenu zakonske forme zakona o PIO fondu, koja je na neki način s jedne strane i kruna našeg četvorogodišnjeg rada. Uspeli smo da taj zakon dovedemo do poništenja. Vrlo teško, vrlo mrkotrpno, vrlo trajalo je to dosta dugo, ali s obzirom da smo imali i opasnog protivnika i moćnog protivnika, dobro da se tako završimo. Bilo je mnogo aktivnosti, ja sam ovde pokušao da složim, mislim, imate taj papir, neki redosled i onda kako god složim taj redosled vidim da u njemu nedostaje još mnogo toga što nije rečeno, a to su aktivnosti koje su bile. Ne može se ni pobrojati koliko konferencije za štampu i koliko protesta, koliko još čega, ali obzirom da je bilo i da se srećem u životu sa ljudima i sa komšijama i sa prijateljima, penzionerima koji ima i oni koji često kažu pa dobro, evo, Vučić nam vratio penzije, mada nije ništa vratio, onda kažu pa šta ste vi uradili, sindikalci, niste ništa uradili, te čovek je vratio, pa šta sad? Mislim da svi treba da budemo, to je jedna oblik manipulacije koju doživamo na televiziji i svuda u medijima,
treba da budemo svesni koliko smo truda i rada uložili u ovoj organizaciji i u srodnim organizacijama, da bismo došli do pozicije iz oktobra, novembra ove godine da zakon bude promenjen. Ja ću da vas samo podsjetim, najkraće što mogu. 23 priča. Oktobra 2014. godine uključen je dopis predsedniku Nikoliću da ne potiše taj skandalni zakon koji se smanjuju penzije. Predsednici Narodne skupštine, poslanicima, vladi, ministarstvu za rad i svim institucijama da ne primene taj zakon. 2014. godine naš sindikat je primljen u FERP-u u statusu posmatrača. 2014. godine u novembru isplaćene su prve umanjene penzije u Srbiji. 2015. u proleće organizovao proteste pred Skupštinom, Ustavnim sudom i vladom. U proleće 2015. godine je podneta prva inicijativa, to sad upatio, inicijativa za ocenu ustavnosti u Ustavnom sudu, tog zakona. 2015. u septembru Ustavni sud odbacuje na zahtev. U jesen 2015. naša organizacija postoje punopravni član FERP-e, organizovao proteste protiv smanjenja penzija. 2015. se protesti nastavljaju kao i zahtjevi prema institucijama u Srbiji, u Agenciji, Ustavnom sudu i drugim. 2016. godine u februaru predajemo drugu inicijativu Ustavnom sudu za ocenu ustavnosti spornog zakona. Počinju prvi zahtjevi PIO fondu za izdavanje novih rješenja na osnovu kojih su penzije umanjene. Protesti se nastavljaju, organizujemo više okruglih stolova na temu diskriminacije zakona o PIO preuzimanja PIO od strane države. Držimo tribine po opštinama i gradovima. Organizacija se širi na sve beogradske opštine i osnivaju se organizacije po gradovima Srbije. 2017. godine Ustavni sud ćuti i svojim ćutanjem sprečava naš put u Strasbourg. Sindikat penzionera i sindikat vojnih penzionera pokreću više od 100.000 građana Srbije da počnu da štite svoja stečena prava. Masovno se podnose zahtevi PIO fondu, Ustavnom sudu, zahtevi za isplatu neisplaćenih delova penzija, tužbe Upravnom sudu itd. 2017. godine FERP-a stavlja na svoj sajt probleme koje imaju penzioneri u Srbiji. Karla Kantone, generalna sekretarka FERP-a, šalje jedno, a zatim uskoro i drugo pismo premijerki Brnabić sa zahtevom da se zaustavi diskriminatorska politika prema penzionerima. Sa sajta FERP-a informacija o tretmanu penzionera u Srbiji počinje da kruži Evropom. Na sastanku Saveta Evrope slovenački poslanici postavljaju neprijatna pitanja premijerki Brnabić vezana za status penzionera u Srbiji. FERP-a posleduje informaciju Međunarodnom monetarnom fondu. Prvi razgovor je predstavnika MMF i vlade na tu temu održani su u jesen 2017. godine. Bilo je sakrivanje domaće javnosti. Sljedeći razgovor je monetarnog fonda i vlade Srbije u decembru 2017. godine bivaju provaljeni od mora većih hrabrih novinara i objavljeni u domaćim listovima. Monetarni fond odbija svaku saradnju sa Srbijom dok se ne prestane sa diskriminacijom penzionera. 2018. je javnosti upoznata s razgovorima MMF i vlade Srbije. Posle drugog mučenja odlaganja obmana, konačno u septembru se donosi zakon o poništenju skandalnog zakona kojim su umanjene penzije. 10. novembra 2018. načinjene prve isplate neumanjenih penzija. To je samo deo aktivnosti penzionera na zaštiti prava najstarijih građana i tu nije kraj. Jer s vama je bilo mnogo više aktivnosti, ali to poslednji godinu dana. Primenom novog zakona o PIO penzije su pravno izjednačene sa socijalnom pomoći. Praktično vezane za budžet i vlada odlučuje sve o njima i da će ih povećati i smanjiti. Penzioneri nemaju nikakvo pravo da se žale bilo kome u zemlji i inostranstvu. Nijednim aktom u Skupštini se ne pominje vraćanje oduzetih delova penzija u protekle 4 godine. Naša borba nije završena, morat ćemo idemo dalje. Činjenica jeste da je uložen ogroman trud svih prisutnih onih mnogih koji nisu ovde i srodnih organizacija, ne mora pomene vojne penzionere i druge neformalne organizacije i grupe ljudi koji su se priključili našim akcijama, ali pritisak koji je vršen na vladu, na monetarni fond, na PIO fond, dao je rezultate.
ovog puta isti tako kao što su rezultati vidljivi, stipendije su ipak vraćene na nivo pre smanjenja, vidljiva je bahati stav vlade da nema nameru da vrati ono što je uzeto za te tri godine, da je promenom zakona o PIO fondu napravljen takav nakaradni zakon koji je pravno u još gori situaciju doveo penzionere, jer svaka intervencija u smislu da se povećava i smanjuje penzija, sve zavisi isključivo od vlade Srbije i od Skupštine, to je znači pitanje monopola, i što dovodi jednostavno penzionere u poziciju da uloženi trud i rad više nije bitan, bitan je budžet, kakav bude budžet, tako će nam biti penzije. Nikad toga u Srbiji nije bilo, kad su sistem penzionisanja otkada je osnovan. Ali dobro, to sad već zalazi u oblast šta ćemo činiti dalje. Činjenica je jeste da nas vreme tera da u ovom trenutku napravimo jedan presek, jednu analizu urađenog, ali i da na jedan ozbiljan način postavimo dalje aktivnosti, jer ono što nam sledi uopšte nije lako, možda je čak i teže nego ono što smo do sada radili. Obzirom na opštu političku situaciju, na odnosu parlamenta, na odnosu snaga koje mogu da nas podrže i koje nas sigurno neće podržati, ali morat ćemo da pronađemo sredstva i načine kako da dalje se rvemo sa njima i kako da status penzionera dovedemo u poziciju da smo ljudi žive na jedan dostojanstven način. U svemu ovome mi imamo, pored svih naših aktivnosti koje su se kretali u drugim oblastima, pravne nauke i zdravstva, imamo jednu poziciju da već sad imamo, a i treba očekivati pogoršanje pružanja zdravstvenih usluga, mada to tako ne izgleda na televiziji, ali s obzirom na broj visoko stručnih doktora i medicinskih sestara koji odlaze iz zemlje, realno postoji opasnost i mislim da je počela da se kvalitet zdravstvenih usluga kao i sistem čekanja i odlaganja izvršenja njihovih da će se poboljšavati dan u dan. Posla imamo dosta, ali o tome će još predsjednik kasnije. Hvala. Zahvaljujem, Ljubiša. Naravno, mogli bismo još toga da kažemo, ovo je bilo više ovako, kako bi rekao, ekspresno jedno prelaženje preko nečega što smo radili u prethodnom periodu, posebno u zadnjoj godini ovde. I naša ocena, znači, svega ovoga za one ljude koji su bili ovde sa nama, morala bi da bude zaista pozitivna, polazeći od toga da smo mi ljudi koji ovde radimo volonterski, pre svega u veri onoga šta radimo. Jednostavno, to nas drži iz prostog razloga što mislimo da radimo ispravnu stvar i da tu stvar u ime naših penzionera, naših članova, treba da iznesemo na sopstvenim leđima. Bilo bi jako ružno da sada, posle 5 godina našeg angažovanja i tako dalje, dođemo u poziciju da neko diže ruke, ali moramo shvatiti činjenicu, to su i biološki i ovi drugi, ajde kažem, intelektualni razlozi, da dolazimo u poziciju da određeni ljudi odustaju, a i promena situacije u porodicama dovodi do toga da ljudi ne mogu više da se angažuju u onoj meri u kojoj su se angažovali do sada. Mislim da je najvažnija stvar to što smo uspeli da podignemo određeni broj naših članova, pa i ne samo njih, ali svi oni koji su preko nas išli, oni su dobili, da kažem, postali su naši članovi i došli smo u poziciju praktično da možemo sami sebe na neki način da finansiramo u smislu naše neke tekuće aktivnosti koja je tu prisutna. To još uvek naravno nije dobro i nije dovoljno, ali jednostavno mi moramo uvek da nalazimo nešto novo što bi na neki način angažovalo ne samo ljude koji su već naši članovi, nego i nove ljude da povećamo broj članova. Ovde je jako značajno da kažemo da, mada je ovde rečeno, da smo održali nekoliko tribina
na kojima smo imali situaciju gde su se ljudi određenim stvarima izjašnjavali, donosili određene zaključke i tako dalje. Ali imam utisak da ova vlast najviše voli da tako sedimo u forumima, pričamo, donosimo zaključke, a ona o tome ne da ne razmišlja, nego jednostavno to ne primećuje. Zašto? Odgovor na to pitanje je u sledećem. Postavili smo svim relevantnim činjenicama naše zaključke, naše, ajde, bih nazvao sada, neko će reći brošure. Ne, to su stvari koje su kvalitetno urađene. I to nisu brošure, to su knjige iz kojih bi možda mogo u nekim drugim okolnostima neko mogo da uči kako treba raditi. Međutim, oni ljudi su se opredelili za pisanje zakona od 5 članova, za pisanje zakona od 3 člana, kojim praktično imobilišu i stavljaju van snage sistemske zakone, ali ovo što nas interesuje pre svega zakon o socijalnoj zaštiti i zakon o penzionom fondu. I moram da kažem da sam u početku kao čovjek koji ima nekakva iskustva zajedno sa svima vama mislio da su oni velike i teške neznalice, a u stvari sad posle više od 3 godine dolazim do zaključka da je to jedna grupa ljudi koja se vodi iz inostranstva i koja praktično postupa onako kako centri moći iz inostranstva daju određeno naređenje. E, po trećoj tački ću nešto oko svega ovo da kažem, ali ono šta stoji na nama. Moramo proširiti broj ljudi koji će se žaliti i svim sudovima, od upravnog preko ovih sudova opšte nadležnosti do Ustavnog suda, pa i do Strasbura. Definitivno je jasno da ova vlast nije imala nameru, ne želi ni sada da vrati ove pare. Ukoliko se pojedinačno ne budemo žalili i dobili određene, da kažem, benefite u tom smislu, mi ćemo doći u poziciju da nećemo dobiti ništa. Kao što vidite, oni plaćaju kroz budžet penale za neke stvari koje su poslovno napravili kao grešku, i to uglavnom iz Evrope, a o našim ovim stvarima im ne pada na pamet da oni to stave u budžet. I o tome ću onda u trećoj tački da nešto kažem. Ja vas samo molim da sada je neophodna naša, unutar naše organizacije, sinergija takva, međusobna naša, da jednostavno moramo da poentiramo na svemu onome što smo do sada radili. Zašto? Imamo utisak da gubimo snagu, gubimo koncentraciju, umorili smo se, rezultat pravi možda nije stigao, onda kad je nama bio potreban i narod nas je počeo napuštati iz bioloških, iz zdravstvenih, a iz nekih drugih razloga opšteg nezadovoljstva. Ono što bi možda bilo značajno da vam kažem, to je da su počela, vlast je počela da nas primećuje. Međutim, ne znaju kojim putem da nam priđu. I prostog razloga što su nas ignorisali ovih 4-5 godina. Bilo bi im jako pametno i značajno da sednu sa nami, malo popričaju oko svega ovoga, da se oko svega dogovorimo. Nećemo im davati instrukcije kako ćemo ovaj posao da uradimo. Ima ljudi koji ispred nas i organizacija trče i nude im rešenja. Molim vas, oni im nude rešenja i ne znam sa čim u vezi to rade, ali mislim kao da oni ne znaju šta bi bilo najbolje da rade. Definitivno za njih postoji samo sud i taj sud mora da da nalog da se plati nalogom tim i tim, isplati Anti Zoranu, isplati 500.000. I molim lepo, i to je ta priča. A iza toga idemo da naplatimo i kamatu. Evo, toliko sam teo da kažem sad, Đorđe, samo trenutak. Toliko sam teo da kažem da jednostavno neće biti dobro ako popustimo, jer zašto? Čekaju nas nezavisni sindikat, čekaju nas drugi sindikati, organizacije i ostalo,
koji će sada, kako to već lepo ide, kad prvoborci poginu ili kada izgube snagu, sad dolaze oni iz pozadine, kuvari i ostali, koji kuvaju varijantu i oni su sad prvoborci u ovom delu kada vlast već na neki način popušta. Evo toliko. Izvolite. Kratko bih rekao, rezultat je, kad ga ovako sabereno na jednoj ili dve, a četiri strane, važan. Mi moramo uz ovaj materijal, ako animiramo naše buduće članove, a o tome već odavno pričamo da taj broj treba da podignemo, da koristimo ovakve metode, da na jedan jezgrovit, jako jasan način, kažemo, to radi. Druga stvar koju hoću da kažem je na moj račun. Znači, mi ne da nemamo novca, mi čak ni mi ovde ne radimo svim tempom. Znači, ovo je zasluga ekstremno uskog kruga ljudi koji je na našem čelu. I kad zamislimo da smo mi sa tako malim brojem ljudi bez budžeta, opirući se velikom, što kaže neprijatelju, i ovo postigli, ima mikro razloga za samozadovoljstvo. Ono što sam teo još da dodam, što ja vidim, znači, nama je FERPA pomogla. Ja stalno govorim, ne u vulgarnom kontekstu, nama treba takođe međunarodni element koji može da razume i da gurne ovo. To nije MMF, nego FERPA. Onda FERPA će zvonuti MMF i tako dalje. Znači, mi delujemo prilično nemoćno, bez obzira na preciznost, na učestalost naših akcija i tako dalje. Znači, obavezno moramo naći neki međunarodni element koji će ovo što mi radimo saslušati i ovo najviše i sebi govori, moramo naći načina da tri ili pet ljudi koji žestoko, kontinuelno radi na ovome proširi, a na nas 20 ovde koji sedi. Toliko. Zahvaljujem. Da li ima još neko? Mislim da je ovo bilo jasno, ovo je samo pobrojano nešto što je rađeno. Lično mislim da ovo treba da bude dopunjeno, treba da bude dopunjeno sa svim onim delovima koje smo radili. No, moram da vam priznam šta je. Kod Ljilje se nalazi jedan broj dokumenata, ovde se sad nalazi drugi broj dokumenata. Razumete, imali smo nameru da uradimo određenu, ajde da kažem, petogodišnji naš, kako se to zove, monografiju. Razumete, pa smo mislili da ćemo to pokupiti sve na jednom mestu. Naravno, imamo i gospodina druga Krđića, komunistu, koji nas redovno prati, snima, imamo i video i ove druge, kako se zovu, audio snimke. Prema tome, imamo sve elemente da bismo seli i napravili nekakav presek od osnivanja, od kongresa, kada je Ljuba Orbović predložio da se formira sindikat penzionera do trenutka, do ovog današnjeg trenutka ili s krajem ove godine, kada je to otprilike pet godina. Prihvatili smo to, naravno i tu je bilo potrebno da se pare neke obezbede. Mislim da smo sad malo sajt proširili na kome ćemo moći da damo određena reklame banaka, osiguravajućih društava i tako dalje, pa će to biti prilog za neku našu buduću aktivnost. Ali u svakom slučaju ideja dosta ima, ali je problem u tome što mi iza nas nemamo infrastrukturu ili imamo, zahvaljujući Orboviću, samo ono što praktično rade ove službe ovde. Mi ovo što radimo, i 100 puta sam rekao, mi kao organizacija spolja izgledamo izvanredno. Spolja i takve utiske. Iznutra znamo šta su nam problemi. Razumete? I ima tu još neke stvari koje sigurno, to su dečije bolesti koje treba da prevaziđemo i to je suština čitave priče. Ali se nadam da ćemo konačno formirati ekipu ljudi koja će pokušati sada u drugom talasu da iznese ono što smo započeli realno
realno i pravedno za naše članove za koje se u krajnjem slučaju zalažemo. A ako, moram to da kažem, i sam rekao na tribini pre neki dan, ako baš ne uspemo da uradimo to, onda je red da se sklanjamo odavde, gospodo, ja nisam od ljudi koji će da vodi kao Vuk Drašković, popenje se na terasu i vikne juriš, razumete, ljudima da idu tamo na tenkovi i ostane. Taj igrač nisam, nego hoću da budem na čelu kolone, nemam rezultat, dečko, izađi. Eto tako, izvolim, javim se vremenu. Ja se slažem sa kolegom da stvarno treba dati priznanje jednom broju ljudi koji su ovde aktivno radili i koji su doprineli. Ovo je ipak rezultat koji smo mi postigli. Sa jednom napomenom, da li je dijagnoza tačna da je ovo što je napisano? Ja lično mislim da nije. Ali je dobro što je ovako napisano i što smo otvorili mogućnost dalje da napomenemo. Zašto ja to kažem? Pa kada se ne zanosimo, nije nama fair pa to kupimo. Ali vam odajem priznanje da ste ovo dobro uklopili slučaj. I da ovo odlično treba iskoristiti za dalje manje. Moram da kažem da nama dolaze teži dani nego što su ovi bili. Zašto? Zato što su se oni već naučili i ne pravi greške. Oni su nama dali mogućnost da to vratimo i idemo do Strasbura, jer nisu znali.